Dobro večer i moje poštovanje. Piratski salon knjige i grafike, 21. put u našem gradu, dakle, ljubitelji pisane reči moći će da pronađu neke od najznačajnijih svetskih naslova, kako savremene književnosti, tako i ono što je obeležilo prošlost za nama. Televizija Pirot će i ovoga puta pokušati da vam predstavi sve ono što se dešava na salonu knjige i grafike, pa tako i mi predstavljamo sve ono što se dešavalo od drugog dana. Sa druge strane, organizator Dom kulture i ovoga puta organizovao je nagradnu igru za sve posetioce salona knjige i grafike. Vidjet ćete ko su najsrećniji dobitnici danas i naravno na kraju salona knjige i grafike vidjet ćete i ko su ljudi koji će dobiti najvrednije nagrade. Puno interesantnih dešavanja tokom današnjeg dana, tokom prepodneva pre svega uživala su deca, potom su se predstavili gosti iz Vranja, a na kraju u centralnom delu ove večeri predstavila se i Vesna Dedić, naša koleginica novinarka, ali koju i ljudi znaju kao veoma uspešnu spisateljicu. Zbog toga vas pozivam da ostanete i dalje sa nama i da pratite šta se sve dešavalo drugog dana 21. salona knjige i grafike. Dan na salonu knjige i grafike, kao što je bilo to i najavljeno, počeo je sa posvetom deci. Iako znamo da je zimski raspust produžen još nedelju dana, i ovoga puta pirotski mališani uspeli su da se druže sa svojim piscima. Ovoga puta Dom kulture organizovao je gostovanje Dejana Aleksića da nam se pridruži ovde na salonu knjige i grafike u sportskoj dvorani Kej. Naša ekipa, naravno, bila je ovde, pa pogledajte kako je sve to izgledalo. Poseban deo programa Sajma knjiga su književna druženja namenjena deci. Iako su epidemija gripe i produženi raspust smanjili broj programa za mališane, najuporniji su bili radi za druženje sa dečijim piscem Dejanom Aleksićem, koji se rado vraća na Pirotski sajam. Piscima za decu su susreti sa decom jako važni. Govorim u svojima, ali verujem da bi se sve moje kolege, savremeni domaći pisci za decu, složili sa ovom konstatacijom. Meni je to važno iz nekoliko razloga. Jedan od osnovnih je da osetite i čujete šta to deca žele danas da čitaju. To je važno pitanje i važni su odgovori na to pitanje, neposredno dobijeni od dece, jer danas deca odrastaju uz neke medije koji imaju mnogo bolju startnu poziciju u odnosu na knjigu. Aleksić naglašava da je čitanje važno jer nas nadograđuje i oblikuje, posebno one najmlađe. Čitanje je vrlo važno za odrastanje i u edukativnom, i u kreativnom, i u zabavnom smislu. Književnost za decu treba da ima sve te elemente. I čitanje je važno zato što je posebna avantura duha i razvoja ličnosti u tom smislu. Dejan Aleksić se rado vraća na Pirotski sajam knjiga jer ima šta da ponudi ljubiteljima pisane reči. Kada manifestacije koje u osnovi imaju potrebu da promovišu kulturu, a ovaj sajam, ovaj salon jeste jedna od njih, imaju takav kontinuitet, dobro je zato što mi pokazujemo i kao društvo da smo sposobni da održimo tu vrstu kontinuiteta. Nažalost, znamo da se stvari relativno lako uspostave, ali se isto tako relativno lako i nekako ospore u vremenu i ugase. Ovaj salon potvrđuje da je moguće praviti kontinuitet i da je moguće istrajati u jednoj ovako plemenitoj kulturnoj misiji. Dejan Aleksić smatra se jednim od najznačajnijih književnih stvaralaca mlađe generacije. Njegove pesme su uvrštene u brojne zbornike i antologije za decu. Organizator ovogodišnjeg 21. sajma salona, pardon, knjige i grafike, Dom kulture, odlučio je da ovoga puta predstavi pisce koje su u našem komšiluku. Ovoga puta predstavili su se pisci iz Vranja, mi smo naravno bili tu, pa pogledajte šta smo zabeležili i šta su oni zapravo predstavili pirotskoj publici. Pirotski sajam knjiga, na sajmu knjiga i gosti iz Vranja, pa evo, vi ste došli ovde kod nas da se predstavite sa određenim svojim izdanjima. Šta je ono što ste pripremili za pirotsku publiku?
Pa evo ovako, moram prvo da kažem da nam je veliko zadovoljstvo i da nam je prvi put da učestvujemo na nekom sajmu kao Udruženje književnika Vranja. Mogu nešto o udruženju, čisto 2009. godine nastalo, grupa entuzijasta formirala udruženje, posle nekih zastoja, eto pre 2017. smo pokrenuli izdavačku delatnost. Ne bi mogli da budemo iskreni sami to bez aplikacije pomoći grada Vranja, gde smo prošli sa nekim projektima, onda su tako, eto, došli smo u tu situaciju da smo objavili neka druge pisce i evo sad prilike da se upoznate sa nama. Naš četvoro je došlo da predstavi i grad i udruženje četvoropisaca. Šta da vam kažem, pokrenuli smo tri dobre edicije, nadam se da su dobre, ja se sa njima ponosim i onako hvalim. Prva je Prvine, to je edicija za poezije koju objavljuju mladi pesnici, gde pomažemo da se prvi put pojave sa knjigama. Naime, i Bora Stanković kad je pisao, imao je u svome pisaniju, pesme su mu se zvale Prvine. Druga edicija je poezija, klasična, već, da kažem, od dokazanih pesnika. I treću ediciju proze, gde moram da priznam da sam, evo, ja, urednik Žikica Dimitrijević, to je Oblik. I u toj ediciji smo objavili dve, tri i nadamo se da i ove godine budu još dve knjige. Došli smo nas četvoro da se ovde predstavimo. Mogu vam reći ko je došao. Jeste ovako, Ana Mitić-Stošić, Miroslav, mladi pesnik, takođe, i Blagoje Savić, kako mi volimo da kažemo, dobeglo lice sa Kosova Metohije, to je sa Kosovskog Pomoravlja, i moja malenkost. Sada kada pričate, imate dve edicije koje se bave poezijom direktno. Obično mladi ljudi pre svega kreću da se bave poezijom, pa tek kasnije prelaze na prozu. Je li to neka svesna odluka da vi pre svega pružite neku šansu mladim autorima? Pa jeste. Konkretno ja polazim, svi mi pišemo u srednjoj školi i branije. Tako. Ja pretežno pišem poeziju za decu. I objavio sam 5-6 knjiga poezije za decu i pored toga sam objavio priče, satire i prozu. Naravno, pišem još i aforizme i još šta god, ali to ste u pravu. Većinom se mladi ljudi oprobaju da pišu poeziju i mislim da je nekako to, misleći da oni to rade, nekako lagani izazov. Međutim, poezija je filozofija, kao što bi rekli, pesnici su filozofi. Nije baš tako jednostavno, naročito savremenom poezijom se baviti i pisati savremenu poeziju, što ne umanjuje, naravno, car svih ili kralj pisanija je roman. Još sada kada pričamo, s obzirom da smo na sajmu knjiga, Pirot pokušava da održi ovaj svoj sajam knjiga. Kakva je situacija u Vranju? To želim da vas pitam. Kako vi pokušavate da afirmišete... Moram da priznam da se u zadnje vreme, znate kako, to zavisi u kulturi sve od poslenika kulturnih. Tu treba dovoljno ili mnogo entuzijazma, mnogo posla i rada, a para nema. Što je logično. Što je logično, para nema. Mislim da su brojni zadnje pisci nisu imali para. Pojavom našeg udruženja moram da kažem da se sa mrtve tačke nekako to pokrenulo. Mi smo okupili grupu ljudi, 15-20 nas, Pčinjski okrug, Kosovsko Pomoravlje, i trudimo se što je u našoj moći da prezentujemo sve svoje pisce kad objave i da im to organizujemo. Vranje nema sajam, Vranje ima salon, letnji salon koji organizuje Narodni univerzitet. To je nešto onako, da kažem, mini, ali u Vranju je potrebno, prvo da budem iskren, i pored toga što grad danas isključivo posvećuje pažnju kulture, čuli ste da se u Vranju izgradilo novo pozorište, da bome, da se radi na tome i da se vodi računa, da je potreban ipak Vranju kulturni centar. To će u nekoj budućnosti možda i biti. Šta vam želim da vas pitam za kraj, vi ste već pomenuli Bora Stankovića. Da. Koliko postoji to naslađe Bore Stankovića još uvek u Vranju, i koliko vi se trudite da negujete tu tradiciju veliku koju je on ostavio, ali i da stvarate neke nove stvari?
Pa jeste, ja lično ne pišem na dijalektu, mada deca vole, osim imam jedno, tri, četiri pesme na dijalektu. Vranjanci i Piroćanci čini mi se imaju najspecifičniji dijalekt i zbog toga vas i pitam. Ili govor, to i nije, nego je govor. Mislim da se on dosta onako, da ne kažem neku grubu reč, pretvorio u žargon. Verovatno i pirotski, tako i vranjski. I vrlo je teško pisati na dijalektu. Ljudi misle da to dođe kao nešto jednostavno kako pričam, pa će to pisanje na dijalektu. Mi imamo pesnika koji je dobio nagrade, Miroslava Mihajlovića Cerov, koji je pisao na dijalektu, dobio neke nagrade. Ja nisam prestao sa pisanjem na dijalektu, upravo zbog toga što se pretvorilo to u žargon. Imamo naše članove koji rade na dijalektu i svakako treba negovati dijalekt, treba da se kao tradicija očuva, ali mora da se vodi računa, da se ipak to nekako klasifikuje i negde ne zacementira, ali da se vodi računa da bude pravi i ispravan. Još samo to da vas pitam, koliko ljudi je okupljeno, koliko ljudi se zapravo u ovom savremenom svetu, to želim da vas pitam, pored mobilnih telefona, kompjutera, interesuje za sve to što vi radite? Apropo prvog pitanja, moram ovog pretposlednjeg pitanja da kažem, pitali ste u vezi Bora Stankovića. Znamo da je Bora Stanković napisao svoja dela prvo na dijalektu, a onda je samo ostavio upravni govor na dijalektu. Da, uz pomoć svojih profesora koji su mu predavali, ljudi koji su ta. Tako da nije ni on pisao baš na dijalektu. Ostalo je ono što je. E sad, pitali ste me... Koliko ljudi sve to interesuje u Vranju, želeo bih da uporedim sa Pirotom, s obzirom da klinci koji stoje oko dan... Malo pre sam pričao o tome da mlađe generacije slabo interesuju knjiga u fizičkom smislu ili neke vole tako slikovnice. Ja sam pristalica ovog elektronskog oblika. Znači, ja nisam protiv knjige, volim da preživi, pišem i kad vidim knjigu da je objavljena, uživam u tome, ali sam pristalica i elektronskog čitanja i objavljena elektronskih knjiga. Jer ova omladina koja sa time barata mnogo bolje nego mi, verovatno će u budućnosti da čita sa tableta i moramo da se prilagođavamo tome. Hvala i puno sreću. Hvala i vama, hvala i vama. Televizija Pirot ima dugu saradnju sa Domom kulture, pa tako smo nastavili i ove godine i na 21. salonu knjige i grafike najsrećniji posetioci dobit će svoje knjige. Vi ćete sada u narednim minutima saznati ko su dobitnici dnevnih nagrada, ali naravno uz napomenu da će najsrećniji posetioci salona knjige i grafike biti izabrani poslednjeg dana kada će biti dodeljene i najvažnije nagrade, ali vi pogledajte ko su dnevni dobitnici. Kao što smo obećali našim posetiocima, svakog dana ćemo izvlačiti dnevne nagrade. Ove večeri ćemo izvući 3 vaučera od po 1000 dinara i dodelit ćemo 2 knjige. Prvu nagradu, vaučer od 1000 dinara, dobit će... Malo. Ekonomska škola. Znači, ponovo imaju sreće koje prošle godine dobili su više nagrade prošle godine. Drugi vaučer od 1000 dinara. Dobit će Radoslav Pejčić, broj telefona 064 16 21. Još jedan voucher od 1000 dinara dobija. Opet je u pitanju ekonomska škola. Oni su sve karte koje su kupili za sajam knjiga, pisali su ekonomska škola, zbog toga ih i ima kao dobitnike. Sutra imamo 2 promocije knjiga. Jedna je promocija o Petru Handkeu i Nobelovoj nagradi. Govorit će Muharem Bazdulj i Nebojša Grujičić i knjigu Petra Handkea koja je dobila Nobelovu nagradu dobit će Tamara Pešić, broj telefona 063 76 064. I posle toga bit će promocija knjige Dranele Karajlića i nagradu knjiga Solunska 28, a dobija je Vojkan Zrnić, broj telefona 064 822 19.
Pozivamo sve dobitnike da se vrate ovde u Medija centru Doma kulture na samom salonu knjige i grafike, da podignu svoje nagrade, a naravno svi posetioci imaju šanse da dobiju vredne nagrade i tokom salona knjige i grafike, a i na kraju kada ćemo izvući 40-ak kompleta knjiga. A kao što ste već mogli da čujete u najavi, centralna promocija večeras bila je posvećena Vesni Delić, dakle poznata spisateljica, naša koleginica, novinarka sa RTS-a koja se zaista već dugo bavi spisateljstvom. Naši Piroćanci su mogli da je vide i večeras na salonu knjige i grafike, pa pogledajte i Delić atmosfere. Pored onog centralnog dela koji se tiče izdavaštva i gde naši sugrađani mogu da pronađu neke od najinteresantnijih savremenih knjiga, ali i neke klasike, na ovogodišnjem salonu knjige i grafike, organizatori iz Doma kulture trude se i da predstave neke od najinteresantnijih, najznačajnijih savremenih srpskih autora. Večerašnje veče posvećeno je mojoj koleginici Vesni Delić. Pre svega, hvala, dobroveče i hvala vam što ste našli vremenu. Da li mi persiraš? Pređi na ti slobodno. Ok, hvala. Onda da završimo na ti. Mi smo se i pred sam početak čitave ove priče... Samo malo, ako hoćete, sedite ovde. Evo, izvolite. Evo, ovde sedite. Da vas vidimo ovako. Izvini. Pa na koncertu neki ljudi vole da stoje, tako da mogu ljudi da stoje. Dakle, Vesna Delić, mi smo se dogovarali da i čitavo ovo večer, s obzirom da ja zaista nisam književni kritičar, da koncipiramo kao razgovor pre svega sa publikom i sa čitaocima, sa ljudima koji vole knjige Vesne Delić. I na samom početku želeo bih da pitam ono što je... Dakle, Vesna Delić nije nepoznata pirotskoj čitalačkoj publici, to pre svega želim da kažem. Vi ste pre par godina već bili na našem salonu knjige. Jeste, bila sam pre 8 godina sa svojim drugim ili trećim romanom, zaboravila sam, i bilo mi je jako lepo. Umeđu vremenu sam napisala još 8 romana, bolji sam pisac, sve mlađa i sve bolja, i kao takva došla sam na 21. salon. E, sad, upravo toga sam želeo da počnem. S obzirom da ove nove knjige koje su upravo pred nama su proizvod nečega što se zove lična produkcija, dakle, vi ste i izdavač i sve to, vi ste prethodni put bili deo jednog velikog konglomerata koji se zove Laguna i koji je veliki predstavnik koji drži veliku srpsku književnu scenu. Koliko je teško odlučiti se da pređete na neke vaše stvari? Kao što kaže, naslov mog romana negde je preko ramena. Ja sam neko ko ne voli da okreće glavu ka prošlosti. Verujem da je bilo teško, ali ja se toga ne sećam. I trudim se da sve što je bilo nekad, pa čak i lepo, neću ni lepog da se sećam, hoću ovo danas, sad i sutra da vidimo kako ćemo. Ja obično kad imam neku vrstu problema ili neku veliku odluku, ako osjećam nešto u grudima, ja ništa ne radim. Ako osjećam onako da sam prazna, čvrsta, da ja to mogu, glavom kroz zid, pa ćemo videti šta će da bude. Ja sam sklona da raskidam i odlazim i u poslu, i u prijateljstvu, i u ljubavi. Kada osetim tu neku prazninu, ja napustim i brak, i mamu i tatu, i dete, i prijatelje, a kamoli neću jednog izdavača. E sad, ono što je takođe meni interesantno, ono što je ostalo, jeste da su i tada, i sada, barem ljudi koji se bave književnom kritikom, smatrali su vas nekom predvodnicom ženskog književnog pera. I ono što je meni bilo jako interesantno kao muškarcu, da sam ja pre nekih... Pa, mislim da je bilo 2 nedelje kada je Basara imao jedan brutalan odgovor na žensko pero u... Šta je rekao? Neću da ponovim. Reci, molim. Ne. Basara je moj drug, slobodno reci. Ne, Basara je jedan od najboljih srpskih pisaca i ja to neću da ponovim.
to Basara samo može da ponovi, ali da ne postoji žensko pero, jel kad se otvori roman, onda ostaje sve isto, a ne postoji unutra ni žena, ni muškarac. Tačno, i to jeste tačno. Pa, ja 2010. kada sam se pojavila sa tim romanom Zauvek u srcu, koji je stvarno napravio čudo u izdavaštvu, ja mislim da je prodao za par meseci u preko 100.000 primeraka, to je bio ogroman uspeh, a znamo svi u Srbiji, čim neko napravi uspeh, javlja se armija oni koji će se potruditi da pokažu da taj uspeh nije negde zaslužen. I to je kod nas na nekom ljudskom nivou. Ja mislim da niko od nas nije bio na nekoj svadbi ili slavi ili rođendanu i da je neko za nekog rekao, jao Bože što je lepa. Da se ne javi bar jedan koji će reći kao, mo meni je bez veze. Ili kao, jao vidi što je uspešno, ma da li ti znaš. I čak je možda za određenu vrstu karijere mnogo dobro da imaš neku mrlju, neku falinku da bi tvoj uspjeh nekako lakše progutali oni koji ne vole tuđe uspehe. E onda naravno meni je spočitavano da sam ja TV voditeljka koja piše romane, što je jedna velika istina, ja jesam novinar, jesam TV voditeljka i svugde u svetu kada pogledate, pa čak i ako pogledate istoriju književnosti, vrlo je česta situacija da su novinari, autori nagrađivanih romana, vrhunskih romana, popularnih, ali ovde to nije situacija takva. Nije situacija takva od kad je izdavaštva. Isidora Sekulić, ne bih uopšte stavljamo se u isti koš, nego govorim čisto o istorijatu neprihvatanja žena koje pišu. Isidora Sekulić je više bila izrugivana u srpskoj štampi kao ljubavnica ovog ili onog, zaljubljena u ovog ili onog, nego što je bila poštovana. O Mirjam nećemo ni da pričamo, ali od savremene književnosti, Ljiljana Habijanović-Đurović, koja je vrhunski pisac, dugo godina najčitaniji, njoj je spočitavano da je ona novinarka duge i šta ona tu sad, ženski rodoslov, 100-200 hiljada primeraka. Potom Ira Bobić se pojavila sa zbirkom priča Baba nemoj ništa da me pitaš, isto je dočekana, sećam se, i u Ninu i u raznim časopisima, šta će novinarka, još ima duge noge, još je lepo, još će da piše, pa molim vas. Onda se taman to nešto malo stišalo, ja sam objavila roman i onda su ozbiljni književni kritičari, neću sada da im spominjem imena, pisali za ozbiljne novine, kao šta se dešava sa srpskom književnošću, umro je Danilo Kiš, umro je Borislav Pekić, a mi sad čitamo Jelenu Bačić i Vesnu Dedić. Ni Jelena Bačić, ni Vesna Dedić nikada nisu rekle da bi trebalo da budu uopšte stavljene u isti tekst sa imenima kao što su Kiš i Pekić. U svim književnostima postoji nešto što se zove savremena proza. Tu savremenu prozu pišu i neškolovani, i školovani, i novinari, i lekari, i probisveti, i kriminalci, i ovakvi, i onakvi, a čitaoci odlučuju šta se njima od toga sviđa, šta ne. Ja sam malo plakala prva 2-3 meseca, u stvari mnogo sam plakala, i čak sam u jednom momentu nazvala svoju najbolju drugaricu iz kola, i rekla sam joj, kako ja sad izađem ovoga, meni nije dobro u životu od kad sam ja postala najčitaniji pisac i tako dalje, a sad sam dobro. Sad mogu da me kritikuju koliko hoće, zato što činjenica da sam ja napisala 11 romana, da je tih 11 romana pročitalo nekoliko miliona žena u celom regionu. E, su samo žene čitale? Ma čitaju mene i muškarci. Čitaju mene i muškarci, neki. Najčešće me čitaju na plažama, muškarci obično ponesu jednu pametnu knjigu, pa je pročitaju za 3 dana i onda mi to oni pričaju na sajmu, onda onako s gnušanjem kažu ženi, daj da vidim šta je to, kao, i onda pročitaju i kažu, pa dobro, nije loš. Nikad mi nijedan nije rekao da sam vrhunski pisac, ali nije loše, muškarci kažu. Iako ja više volim da opisujem muške likove i mislim da
prepostavljam da među vama ima dosta onih koje su čitale moje romane, da se vi sve zaljubljujete u te junake i da onim negativnim pronalazite svoje loše momke i loše muževe, ali ja uvek napravim jedno koji je fenomenalan i lep i divan i romantičan i ramena i oči i sve, i onda vi čekate šta će biti na kraju, ne zato što sam ja dobar pisac i ne zato što ta junakinja i ne zato što je tu dramaturgija dobro, već šta će biti sa njim, je se zaljubite u njega, 100%. Pre par godina pojavio se jedan od meni simpatičnijih filmova, a to je, ne mogu da se setim da li je to poslednji Woody Allenov film, a to je Ponoć u Parizu. Da, da. I to je zaista genijalan film u kome se pojavljuje junakinja Gertruda Stein, koja je zaista jedna od najinteresantnijih likova koje se pojavili na umetničkoj sceni. S obzirom da je ona bila mecena mnogim ljudima, ti si već pomenula Isidoru Sekulić i sve to. Njena biografija Pikasa je jedna od najdivnijih stvari koje su se ikada pojavile u svetskoj književnosti, ja to zaista sigurno mogu da kažem. Koliko misliš da ljudi još uvek shvataju žene i kao autore i kao pisce, kao neki prateći program, ajde da upotrebim taj termin, da one su tu da beleže, kao Isidora Sekulić, kao Gertruda, sve ono što se dešavalo pored nas. U Srbiji, što se tiče književne kritike, dobro prolaze književnice koje su se negde uspele pozicionirati u tom muškom svetu izdavaštva i pisaca na nekoliko načina. I u estetskom smislu, i u smislu ponašanja, i u smislu poricanja činjenice da je to žensko pismo. Sve mi koje smo se drznule da pišemo romane, pa još i ako smo izdavači, a da u isto vreme nosimo štikle i da koristimo parfem i da se ne odričemo svoje neke ženstvenosti, smo u problemu. U stvari nismo u problemu, mi egzistiramo, postojimo, i ono što je tačno, moć žena pisaca, bilo da je reč, biću neskromno, meni, Jeleni Bačić, Miri Bobić, Ljiljana Habjanović, to su otprilike 4-5 žena koje pišu i koje su vrlo uticajne, je mnogo veća nego bilo kog pisa ovenčanog Nidovom nagradom. Iz jednostavnog razloga što su to armije čitateljki koje imaju od 15, 16 do ne znam koliko godina, koje su obrazovane, koje žive stvarni život, i ono što je bitno kod nas je i dalje žena ta od koje zavisi porodica. Majka je ta koja vuče konce i šta će se jesti i da li će se negde ići, ne zato što muž to dozvoljava, nego zato što žene u našoj sredini preuzimaju na svoja leđa breme odgovornosti. Bez obzira da li su domaćice ili zaposlene, to breme odgovornosti većina žena nosi na svojim plećima. A ja u svojim romanima pišem upravo o tome, što je priča svake devojke i žene, i ako postoji neka koja nije imala tu priču, neka digne ruku i neka kaže nisi u pravu. Mi se sve trudimo od kad smo rođene da udovoljimo mami i tati, da budemo predivne devojčice. Još ako nešto sviramo, pa lepo pevamo, pa naučimo još da pravimo i kolače s 5 godina, pa da obrišemo prašinu, oni su svi zadovoljni. Pa da budemo školovane, pa se školujemo. Podrazumeva se da si odličan đak. Svaka devojčica koja nema sve petice je u problemu. Za dečka divno, vrlo dobar mi je, fantastično. Potom završiš fakultet, pitaju te odmah kad ćeš da se udaš. Ako se nisi udao do 27. tu te svi živi pitaju. A šta se dešava, zašto se nisi udala? Onda se nešto i udaš. Pa recimo imaš problem, ne možeš da ostaneš trudna. Onda te ceo grad pita, još nije. A, nemaš dete. Niko te ne pita kako ti to podnosiš. Da li si na terapijama, imaš li para za to? Kako ti i tvoj partner to psihički podnosite? Pa onda rodiš tu decu i voliš ih do neba i trudiš se da budeš zgodna, trudiš se da budeš dobra, trudiš se da budeš savršena u kuhinji, savršena kao majka, savršena ljubavnica, da podneseš i dane kad suprug ćuti, da podneseš i kada malo viče, jel takav je, ma bolje je, tako da nemoj da klimaš glavom, nego zabrini se. I onda šta se dešava većini žena? One se umore,
i tako umorne, ili naprave glupost, dignu glas i ono te kaže, šta ti je? Ili se ugoje, ili postanu neefikasne na poslu, ili postanu plačljive i onda izgovore tu rečenicu, ja sam zbog tebe. A muški odgovor potpuno tačan je, a ko je to od tebe tražio? I kad vratimo film, tražile smo mi, jer mi zaljubljene radimo svašta, bezglavo, predamo svoj život tom nekom iz najveće strasti, ljubavi i posle se polupamo i polupamo ceo život. Ja se u svojim romanima trudim da ispričam te slike tog života i negde da ženama ulijem, ne možeš uliti hrabrost, ali nekako da se presaberu i da shvate da njihova patnja nije ekskluzivna. Svako od nas misli kad je teško da je najjadnija u tom trenutku. Ja meni kad je teško, ja mislim da ne postoji žena koji je toliko bolelo u duši kao što mene boli. A u stvari svako od nas je bolelo i ono što je dobro, postoje mehanizmi da se svaka od nas negde presabere i da postane bolja pre svega sebi, onda i bolja majka, bolja na fakultetu, bolja suprugu i tako dalje. Ovo je i dalje muška kultura. Za sam kraj, naravno, i najava svih onih dešavanja koje nas očekuju sutra i pretpostavljam da svi ljubitelji knjige znaju da je Petar Handke neočekivano za mnoge dobio Nobelovu nagradu za književnost za 2019. godinu, pa su tako organizatori iz Doma kulture odlučili da predstave i stvaralaštvo Petra Handkea. Vi ćete sutra moći da vidite od 17 časova zaista sjajno predavanje i pozivam sve Piroćance da nam se pridruže ovde u sportskoj dvorani Kej i da otprate predavanje koje će o Handkeovom delu organizovati Muharem Bazdulj, jedan od naših najznačajnijih savremenih pisaca i publicista i Nebojša Grujičić. Nebojša Grujičić možda na prvi pogled ne znači kao veliko ime, ali Nebojša Grujičić je jedan od ljudi koji je organizovao jedan od najboljih časopisa koji se pojavio u poslednje vreme u Srbiji. U pitanju je časopis Moderna vremena, tako da pozivam vas da sutra od 17 časova budete ovde u sportskoj dvorani Kej i otpratite šta oni imaju da kažu o stvaralaštvu Petera Handkea. Naravno, potom u 18.30 predstavlja se i Nele Karajlić, čovek koga mi svi znamo kao frontmena i pevača Zabranjenog pušenja, ali koji se u poslednjih nekoliko godina predstavio kao zaista sjajan pisac. On će sutra predstaviti svoj roman Solunska 28. Uz njega će biti Vule Žurić. Vule Žurić kao novina na ovogodišnjem salonu knjige i grafike, s obzirom da je Vule Žurić treći član žirija koji je donosio odluku o tome koje će najbolje kratke priče dobiti nagradu na ovogodišnjem salonu knjige i grafike, tradicionalna nagrada koju Dom kulture raspisuje svake godine. Ove godine žiri je bio u sastavu Vule Žurić, Dejan Stojljković i Goran Gocić, zaista tri eminentne imena srpske književnosti, tako da vas pozivam da se družite sutra i sa Vuletom i sa Neletom Karajlićem, ali i sa Muharemom i sa Nebojšom. A naravno da i sve to pratite na regionalnoj televiziji Pirot, mi sve beležimo za vas. Prijatno i ostanite i dalje sa nama.